Dobroveče, vi gledate Insider debatu. Moje ime je Suzana Trninić. Mleko, jogurt, kriška belog sira, jabuke, krompir, testenina, pileće meso, parizer, bezalkoholna pića, kafa, hrana, šampon, kupka i pelene za bebe, za odrasle, šampon, kupka, toalet papir, higijenski ulošci i deterđent. To su proizvodi koje ste od juče mogli da nađete u prodavnicama po sniženoj ceni ukoliko na sebi imaju nalepnicu bolja cena. Šta znači bolja cena? Koliko je i za koga je bolja? Zašto se predstavlja kao veliki uspeh ako su ove cene privremene i traju do kraja godine? Akcija Bolja cena, cena za narod, oročena je od polovine septembra do 31. decembra. Šta od 1. januara i kakve cene narod tada može da očekuje? Niz otvorenih pitanja, a pošto su odgovori važni za građane, potražit ćemo ih večeras u debati. Moji gosti su gospodin Dušan Nikezić, potpredsednik stranke Slobode i pravde. Dobroveče. Dobrodošli. Vi ste ujedno i predsednik resornog odbora za financije ili više? Da. Jeste i tog odbora, dobro. Sa nama je i docent dr. Veljko M. Mijušković sa Ekonomskog fakulteta. Izvinite. Dobroveče i dobrodošli u Insider debatu. I ispred Udruženja građana Efektiva, Dejan Gavrilović. Dejane, dobroveče i vama. Dobroveče. Dobrodošli. U emisiji su bili pozvani i nadležni iz Ministarstva trgovine. Iako je poziv prihvaćen i potvrđen, preslužba Ministarstva je juče odlučila da gosta, pomoćnika ministra, povuče iz gostovanja uz obrazloženje da pomoćnik ministra nije politička ličnost i da ne može da učestvuje u političkoj debati. Ovo je debata, a tema je život, odnosno kako preživeti. Nije sve crno-belo i nije svaka odluka loša, kao što nije svaka odluka ni dobra. Pa ako je onda to politička debata, hajde da počnemo i da razgovaramo. Neka onda prvo pitanje bude od svih ovih sniženih proizvoda. Evo, šta ste kupili? Jeste li bilo šta kupili do sada? Gospodine Nikeziću, ja sam sigurna da ste vi bar probali... Od ovih proizvoda koji su na sniženju još uvijek nisam kupio ništa iz prostog razloga što nisam bio u kupovini te vrste. Mislim da je svakako dobro što je došlo do sniženja određenih cena. Međutim, nije dobro što je došlo ovako kasno. Cene u Srbiji rapidno rastu, pogotovo cene hrane, već skoro dve godine. I Stranka Slobode i pravde već godinu i po dana poziva i Ministarstvo trgovine i vladu i sve nadležne inspektorate i institucije da izvrše kontrolu 100 osnovnih životnih proizvoda, da utvrde koja je struktura cena i da se tačno zna ko se bogati na toj previsokoj ceni hrane. Kažem previsokoj upravo iz razloga što je hrana u Srbiji skuplja nego u zemljama Evropske unije, što je hrana u Srbiji poskupela duplo više nego što je poskupela u ratom razorenoj Ukrajini, što je hrana u Srbiji počela da raste prvo i dalje rasle za razliku od drugih zemalja gde su cene počele da padaju. Smatrali smo da je to adekvatan način da se utvrdi u celom lancu od proizvođača, prerađivača, veleprodaje, maloprodaje, ko u stvari uzima kajmak, se tako izrazim, ko se bogati na muci naroda, da se onda ograniče marže upravo u tom segmentu i da se uvede porez na ekstra profit, kao što je urađeno u mnogim evropskim zemljama. Tako da, u svakom slučaju, dobro je što je došlo do pojeftinjenja, do njega je moralo da dođe mnogo ranije i reći ću još samo jednu stvar. Mi smo 8. avgusta, pre malo više od mesec dana, imali nekoliko izjava nadležnog ministra Tomislava Momirovića da ne treba to raditi, da marže u maloprodaji nisu visoke, da njihove zarade nisu visoke, da će bilo kakvo smanjenje cena biti dugoročno loše po građane Srbije i da u demokratskom društvu ne možemo uticati na nivo cena. Pokazalo se da kada su se približili izbori, kada su počele da se rade neke predizborne ankete, da to jeste najvažnije pitanje koje trenutno muči građane Srbije i pokazalo se da može ono što do juče nije moglo, a što je moglo u mnogim drugim
evropskim državama. Sad bih ja iskoristila priliku, ako je to ta izjava, a ja jednu od njih imam, jer mi se čini da možda niste dobro interpretirali, izjava o tome da je populizam takva vrsta aktivnosti, ali evo, ali ta izjava se odnosi na marže. Dakle, ovo je izjava. Dubinskom analizom Republičkog zavoda za statistiku videli smo da u trgovinskim lancima marže nisu baš tako velike, a profitna stopa im je relativno niska. Država ne sme da se bavi kontrolom marži u otvorenim tržišnim privredama. Lepo zvuči kada se kaže da se spuste marže, ali je to populizam i ne sme da se radi, jer dugoročno je to loše za građane. Dakle, ovo se odnosilo na marže. To je suštinski isto. Može se, naravno, i druge zemlje su to uradile. Daću vam primjer Kanade, gde je napravljen anketni odbor zbog previsokih cena hrane u supermarketima i gde su pred tim parlamentarnim anketnim odborom odgovarali direktori najvećih trgovinskih lanaca u Kanadi. Tako da svakako može se utiče, uticalo se pre 10 godina je došlo do ograničenja, 2011. godine, izvinjam se, su ograničene marže kod osnovnih životnih proizvoda upravo iz razloga da ne bi cene bile previsoke u maloprodaji. Tako da sve te mere su svakako legitimne. E sad, gospodin Nikezić je otvorio tu u stvari niz nekih pitanja o kojima ćemo mi večeras da razgovaramo, a samim tim i kako se te cene formiraju. Jesu li samo marže odgovorne za visoke cene? Dakle, to je jedno od onih pitanja koje se sada sve vreme pominje. Ali, profesore, sad bih vas pitala, evo, gospodin Nikezić kaže da je trebalo krenuti ranije. Da li mislite da li, evo, sa ekonomske strane, zašto je sad ovaj trenutak najbolji trenutak, jer pretpostavljam da su se tako nečim rukovodili iz Ministarstva trgovine i vlade da donose, ili je bilo prostora ekonomski gledano na sve okolnosti da se donese i ranije? Odgovoriću prvo na prvo pitanje koje ste postavili, kao ni gospodin Nikezić, ja nisam još uvek stigao da odem u kupovinu. Tako da, pa zašto da ne? Mislim, obuhvaćene su neke namirnice koje, svakako je vrlo limitiran opseg tih namirnica i to je... Biće još 10 namirnica, mislim, biće proširena lista sa 20 na još 10. Na još 10, da. Verovatno će se vremenom to širiti i dodatno. Znači, pretpostavljam, očekuje da vidim. A evo, da li je 20 ili 30? Jel može 20 namirnica ili 30 namirnica da iskontroliše inflaciju? Da dovede do toga da inflacija do kraja godine bude 8% kako je Centralna banka odredila? Opseg o kojem govorite je previše mali. Znači, da bismo mogli da govorimo da će to imati ozbiljni uticaj na inflaciju. Ali ono što jeste važno jeste da ovu meru probamo, ja se trudim sa ekonomskog stanovišta kao neko ko se time bavi, da probamo da nađemo neke dobre strane toga. To bi bilo da s jedne strane zaista gađamo možda ekonomski najugroženije stanovništvo. Pretpostavljam da je to bila baza analize kada su ovi artikli izabrani da oni budu ti. Mislim da postoje neke druge mere koje će u Srbiji verovatno pomoći da dođemo do te, ja bih rekao, jednocifrene, ne bih se možda vezivao isključivo za tih 8% poena, ali mislim da to jeste izvesno i moguće realizovati do kraja godine. Ono što vidim kao ovde, ajde da kažemo, dobar početak rešavanja problema, pitali ste zašto sada, zašto ne ranije. I da vas pitam, onda je li zakasnio taj početak? Da. Uvek je pitanje da li je nešto trebalo da bude pre, da li je trebalo da bude posle. Slična je situacija sad sa ovim ograničavanjem nominalnih kamatnih stopa kod stambenih kredita. Dobro je da se krenulo. Moje stanovište je da je dobro da se krenulo. Verujem da je jedno vreme analizirano kretanje tog inflatornog pritiska za koji se pokazalo da je perzistentan. I definitivno dobro je što je to sada. Ja opet kažem, ponavljam stvari, gledam iz nekog ekonomskog ugla. Što se tiče toga da li je moglo da bude ranije, da, svakako je moglo da bude ranije. Mislim da se batrgamo sa nekim lošim situacijama u životnom standardu već određeno vreme. Ali posle ćemo verovatno pričati i o nekim merama koje kod nas nisu uvedene, a u nekim drugim zemljama jesu, gde smo mi na određeni način možda u tom momentu i pošteđeni. Tako da mislim da je dobro što se sa tim krenulo. Ono što je moj stav jeste da definitivno treba ići na širi opseg ovih proizvoda ako želimo da gađamo da to bude mera koja će uticati na smanjivanje inflatornog pritiska. Napravit ću vam paralelu jer to nije samo situacija kod nas u zemlji. Čuli smo pre neki dan da je po nekom modelu koji je primenjen u Crnoj Gori
bilo ideja da se to primeni kod nas. Hrvatska također razmatra. Hrvatska je već sada uzela u razmatranje opseg od nekih 300 proizvoda, gde će se verovatno ići i na ovaj povećanje tog broja. Imamo tu situaciju u Francuskoj, neko čini mi se govori o 1000 ili 2 artikala koji su iskontrolisani što se tiče toga. Tako da je samo pitanje, naravno, koliki će taj opseg biti i koliki će biti posledično uticaj na inflaciju. Začuli smo ekspertski kako izgleda taj pogled. Dakle, šta kaže efektiva? Vi kao udruženje građana. Pa evo, ja bih najpre, da kažem, jedan možda malo politički komentar. Čudna je ta odluka i da kažem, ono, hvali se na sva usta i zvona, ne znam, o jeftinijem parizeru i tim nekim artiklima koji su... Jeste, parizer sa 399 na 259, jogur sa 164 na 134. Nekako je to došlo kao iznenađenje u zemlji gde se priča da smo, ne znam, ekonomski tigar. Pre neki dan je bila informacija da BDP Nemačke pada, naš raste, da, ne znam, ovde plate konstantno rastu i tako dalje, životni standard građana. I onda odjednom, evo vam jeftiniji parizer. Da je neko rekao, evo vam njeguška pršuta jeftinija, pa da se to uklopi u taj narativ ovako. Nešto mi to nema logike. Kome zapravo se to čini usluga sa tim jeftinijim namirnicama ako smo mi bogata zemlja, konstantno napredujemo i tako dalje. Ova mera je prilično preslikana mera koja je još pre, ja mislim, više od pola godine doneta u Crnoj Gori. Ja sam i nekoliko puta pričao o tome javno i predlagao isto da se krene od tako nečeg sličnog. I tamo su oni odabrali nekih 20 artikala i trgovinski lanci imaju obavezu da, recimo, ako imaju, recimo, čokolada je na tom spisku, da jedna vrsta čokolade mora da bude sa maržom od, ne znam, 5% ili 10%. I ta čokolada treba da bude obeležena. Znači, ja kao potrošač kad uđem, vidim da je ona obeležena, da je jeftinija od ovih ostalih i onda ja i svi ostali, valjda ćemo više da kupujemo tu. I onda neka logika kaže da bi ovi ostale čokolade trebalo da pojeftine jer se neće prodavati. Mesecima unazad je to, evo i čuli smo i ovde malo pre, je to odbijano. Bilo kakav predlog, čak je to i nazivano, ne znam, nekim populističkim merama i onda odjedan put, eto, te populističke mere kod nas. Sigurno da postoji jedan deo stanovništva kom će to dobro da dođe. Pitanje je kolike će tu uštede da budu. Ja sam nešto računao onako ugrubo, ako bismo uzeli da jedemo za doručak, ručak i večeru ovo što su predsednik i ministri jeli juče, opet to izađe na nekih 50.000 dinara na mesečnom nivou, recimo za neku četvoročlanu porodicu. Normalno, nije moguće jesti stalno to isto i tako dalje. Opet tu nema neke prevelike logike, ali kao što je već pre toga rečeno, dobro je da se od nečega krene. Isto iznenađenje je bilo i vezano za odluku Narodne banke Srbije. Mi smo napravili čak i jednu dobru analizu, prikazali kamatne stope na stambenim kreditima u zemljama bivše Jugoslavije, gde se one kreću fiksne u ovom trenutku od 4% do 4,5%, kod nas građani plaćaju od 7,5% pa na gore. I pre desetak dana je ta guvernerka rekla da oni neće preduzimati ništa, da su već dovoljno uradili u cilju zaštite građana. Ja se bavim time pa znam da nisu uradili ništa. I onda odjednom, eto, i ta mera. Ali to odjednom, mislim, zašto? Šta je razlog da su u ovom trenutku, evo, da pitam i vas i ostale, dakle, šta? Ja ne znam šta je pozadina ovoga. Jedino što mi ima logike je da, eto, najavljuju se izbori, pa u sklopu toga. I sve te mere su nešto ograničene. Dobro, ova mera Narodne banke Srbije na malo više, ova sa ovom jeftinijom hranom nešto kraće. Ne znam šta je stvarna pozadina toga, nekako mi ne deluje. Znate, ja sam skoro pisao gradskom sekretarijatu, tri puta tražimo da uklone neka nepropisna parking mesta i tako dalje. Oni ne odgovaraju mesec dana na to. Tako da, iz mog ugla gledajući, ne deluje mi da je ovo neko uradio zato što je dobar. Sigurno je da postoji neka drugačija računica koja više ide njima u prilog, a nešto manje građanima. A moram još jednu stvar da vas pitam, a u kontekstu je ovog o čemu govorite, da li se vaše udruženje, na primjer, ne bavi ne samo koliki broj namirnica je na tom spisku, nego koliko su oni kvaliteta?
Recimo, svi znaju da parizeri, bez obzira što je snižena, to je jedno od najnekvalitetnijih prerađivačkih proizvoda koje mogu da se koriste u ishrani i bilo bi dobro i da uopšte ne mora da se koristi. Imali smo danas vest da su krastavci vraćeni zbog otrova. Nedavno je bila vest vraćene su šljive zbog otrova. Dakle, da li se i tim segmentom treba ovde baviti ili se isključivo vezati? Snižene su, nije toliko važno šta je sniženo, važno je da se... Pa ne, naravno. Prvo što je meni upalo u oči tog dana kad je predsednik vadio one proizvode iz korpe je da su meni bili potpuno nepoznati. Ja sam kasnije screenshotovo to uvećavao da vidim šta je i vidio sam da je to u stvari brend jednog trgovinskog lanca koji ja ga ne koristim, vjerovatno. Ima ljudi koji to koriste. Onda se postavlja pitanje zašto samo tako, a pričalo se da su na sastanku bili rukovodioci svih velikih trgovinskih lanaca. Ali imaju svi lanci parizer. Da, u redu. Dovoljno je reći da je hrana za kućne ljubimce skuplja od tog parizera i sa onom cenom koja je bila pre toga. Dakle, to dovoljno govori o kvalitetu te hrane. Mislim da je to nešto što je opšte poznata činjenica. Mi smo ranije nešto i pisali o tim stvarima, ali znate kako, niko se nije pripremio, niko se nije nadao, ali brzo je to i na društvenim mrežama. Znate, kad kažete nekom parizer, mislim da je tu sve jasno. Bez namere da nešto ni podaštavam, desi se nekad i ja kupim, postoji neka vrsta parizera, volim da pojedem, nesporno je, ali mislim da ovo nije čak ni u toj kategoriji. Hteli ste da reagujete na nešto ili... Hteo sam da reagujem isto što je gospodin Gavrilović rekao. Očigledno je da je razlog za to su izbori. Dobro, ja ne bih očekivala od potpredsjednika. Ali zaista mi smo i situacija sa kreditima Narodne banke i ova situacija, to je jako mali obim. I obim koji neće suštinski uticati na rešenje problema sa kojim se građani danas susreću. To nije samo inflacija, nego šta još? Pa, teški uslovi života. Znači, mi svi znamo da su keš krediti najskuplji krediti i krediti na kojima banke najviše zarađuju. Oni nisu obuhvaćeni ovom merom. Svi znamo da se banke ne... da su izvori finansiranja banaka sa mnogo nižom kamatom nego ova kamata što je dogovorena da bude ograničena od 4,08%. Tako da će banke nastaviti mnogo da zarađuju. Niko ne postavlja pitanje Narodnoj banci kako ste dozvolili da banke u Srbiji u prošloj godini ostvare neto profit od 100 milijardi dinara i da 7 meseci u ovoj godini taj profit poraste za dodatnih 90%. To je takav ekstra profit koji oni vide na mesečnoj osnovi jer detaljno prate poslovanje svih banaka. Šta ste čekali sve ovo vreme da ograničite kamate, da ograničite zaradu? I plašim se da će rezultat ovoga biti samo to da će banke reći sad su nam ograničili kamatu, sad ćemo morati da podignemo naknade koje su bile zamrznute do 1. septembra jer eto, ono što nam je osnovna delatnost kamate, od toga ne možemo više da zarađujemo. I opet će to biti na štetu građana i u krajnjoj liniji ne postavljamo pitanje ni za jednu ni za drugu stvar. A ko će da plati građanima sve ono što su plaćali više u prethodnom periodu, a da nisu morali? Ne postoji zemlja u EU koja nije uvela porez na ekstra profit za različite sektore. Ali to je... Ustanovljeno je da postoji neka anomalija na tržištu i sve zemlje su reagovale tako što su uvele porez na ekstra profit, pa je tako Grčka, pošto nam je blizu i slična tematika, uvela porez na ekstra profit za rafinerije i od tog poreza na ekstra profit za 85% domaćinstava u Grčkoj, koji su prihodi imaju srednje i niža primanja, im je pokrila na 6 meseci 10% od računa u samoposluga. I to je način na koji smo mi mogli porez na ekstra profit da naplatimo i NIS-u, i Ziđinu, i svima onima u lancu maloprodaje za koje se utvrdi da postoji porez na ekstra profit i da ta sredstva iskoristimo, recimo, da svi učenici u školama imaju besplatan obrok, a ne da im pričamo kako ne treba da jedu brzo hranu, a to je jedino što im se nudi u okolini škole.
Mogu da se nadovežem. Tema je zaista i zanimljiva i inspirativna. Mislim, nažalost, bili smo svedoci kroz medije i sa, ajde da kažem, strane pozicije i opozicije, a ovo gledam iz stručnog ugla, znači ne politički. Znači da se prosto ova akcija na neki način i sa jedne i sa druge strane banalizuje. Meni je žao što je simbol svega ovoga postao taj parizer. Mislim da ovdje nije poenta u tome. Znači, ta mera, malo pre sam napomenuo, usmerena je na neki način na najsiromašnije slojeve. Ona neće rešiti naše probleme daleko od toga. Evo, što kaže gospodin Gavrilović, svi to mi ponekad pojedemo i tako dalje. I možda ćemo biti u prilici da to kupimo i tako dalje. Ali nije to poenta. Poenta je da ova mera usmerena ka tome. I ako je već imamo kao takvu, treba ići na bar proširivanje tog opsega proizvoda. Što se tiče ove situacije sa inflacijom, ona je zaista pobudila u ovom prethodnom periodu najgore u svim ekonomijama. Svedoci smo tog termina inflacija zavisti, koja postoji svuda. Znači, ljudi pokušavaju kroz jednu tu opštu ekonomsku spiralu inflaciju da nadomeste neke svoje gubitke iz prethodnog perioda. Govorimo o firmama. Govorimo o perfidnim načinima na koji trgovci i proizvođači varaju klijente. Znači, imate takozvanu shrinkflaciju ili smanjivanje. U Nemačkoj ste imali slučaj margarina Rama, koji je prodavao po istoj ceni, delovalo je sve isto, samo su zaboravili da kažu da je za 100 grama smanjeno pakovanje. Smanjivanje kvaliteta usluge. Pa sad imate one haose koje ste imali po evropskim aerodromima, da su ljudi čekali satima da sa svojim prtljagom uđu u avione, bili su zastoji u restoranima, smanjen broj uslužnog osoblja ili na call centrima, pa čekate satima i tako dalje. Ova cela situacija koja je problematična ne samo za Srbiju, nego i za region i svet je zaista dovela do brojnih problema. Slažem se da je uvek moguće, ja uvek kažem, trudim se gledam proaktivno, postaviti pitanje a što ne pre, a što ne sada, a šta da nije bilo ni sada? A evo ja kad vas pitam i što ne pre sad kad govorite da je ovaj set, dakle namirnica, lista namirnica i ovo što se radi neka vrsta i socijalne kategorije. Ali moram da vas podsjetim da je Skupština nedavno usvojila rebalans u kome nije bilo socijalnih, na primjer, mera. Znači, u rebalansu budžeta gde je ogroman novac, vlada ne pokazuje da prepoznaje problem socijalnih kategorija, ali ih tražimo u 20 namirnica o kojima se sad govori. Znate, nekako... Razumijem šta hoćete da kažete. Mislim da generalno ne samo o ovom problemu, nego i svim drugim problemima, verujem da ćemo kasnije pričati o tome, fali jedan sistemski pristup. Ako posmatrate celokupan lanac snabdevanja, mora da se izanalizira a gde je to tačno problem. Znači da vidimo koliko ko dodaje marži i da vidimo gde je taj problem u biti. Jer nekada će možda biti da to nije ni do jednog pojedinačnog učesnika u smislu tih glavnih čvorova. Možda je problem logističke prirode. Mi nismo odradili sistemsko rešenje. U tom smislu to jeste zanaka. Možete da objasnite fakultetski, dakle, kako se formira ta cena? Ajde sad da objasnimo, dakle, stalno se priča o trgovačkim maržama i trgovci se stalno pominju. Hajde da ispričamo kako se ta cena formira, pa da krenemo da razgovaramo. Na jednom banalnom primjeru, znači ako posmatrate tipičan lanac snabdevanja, on ima sad veći ili manji broj učesnika, u zavisnosti koliki je taj lanac. Tipični učesnici su proizvođači, veleprodaja, maloprodaja i finalni kupci. Tu može biti nekih dodatnih karika između. Što se tiče distributivne komponente, tu su skladišta, tu su logistički provajderi i tako dalje. Svako dodaje određeni procenat, odnosno određenu maržu za svoje usluge. Mi, to je to najbanalnija analiza, mi nemamo sistemski pristup uređen u tom smislu i to je nešto što svakako treba da bude. Zato mislim da je ova mera kapisla ka rešavanju problema. Ne bih je a priori odbacio i kritikovao kao negativnu, video bih nešto u njoj pozitivno, uz neophodnost da mi sistemski stvari rešimo. Šta je sistemsko rešavanje? To je upravo ono što smo mi predlagali pre godinu i po dan, javno tražili, kao Stranka slobode i pravde, da se za 100 osnovnih životnih proizvoda utvrdi struktura cene i da se vidi od proizvođača, prerađivača, sve gde se ostvaruje zarada. Mnogim proizvodima je možda zarada kod uvoznika. Možda nije u maloprodaji. Ali država ima kapacitet da kroz razne inspekcijske službe, sada kada imamo e-fakture i sve ostalo, vi možete bukvalno u roku od 7 dana
je trebalo da se to uradi. I nije mi jasno zašto tako nešto nije urađeno. Jer onda bi zaista imali osnova da kažete ovde u tom segmentu postoji problem za taj proizvod i mogli bi proaktivno da reagujete da nam se ovo ne dešava, jer nam se jako dugo dešava i jako je čudno da Srbija ima veći rast cena hrane nego što ima Ukrajina koja je u ratu. Da ima duplo veći rast cena hrane nego što je u Evropi, a pričamo o sebi kao da smo zemlja poljoprivreda. Ili ima ovo sistemsko rješenje nekih mana ili ga samo treba primeniti? Pa ja sam isto govorio kada je bila prilika da se o tome priča. Kod nas se nekako u posljednje vreme, recimo imali smo ono kad je NBS ograničila naknade. I to je bio dogovor s bankama. I sad imamo dogovor sa trgovcima. Zašto je to kod nas sve u formi dogovora? Zašto država ne uzme svoje nadležnosti? Mi imamo komisiju za zaštitu konkurencije. Evo, ja sam unazad o tome pričao. Zašto nam komisija ta za zaštitu konkurencije ne objasni zašto je recimo neka šunka u velikim trgovinskim lancima kad se uđe tamo na onom sajtu koji radi ta poređenja, manje više iste cene, recimo 1000 dinara. A onda ja odem na Rudnik i tamo postoji neki manji trgovinski lanac kog nema u Beogradu, tamo je ta šunka 750 dinara. Dakle, koja je tu ekonomska logika? Pa sigurno je da taj manji lanac nema veće rabate pa da može da spušta cenu na taj način. Dakle, nešto drugo je u pitanju. Mi smo tražili da se nadležne institucije, ministarstvo trgovine ili već koje inspekcije, da bar građanima kažu šta se tu dešava u tom lancu. Šta se dešava i koliko se dešava. Pa da se mi eventualno kao potrošači postavimo prema tome i reagujemo na neki način. Ovako opet se to nije desilo i opet imamo neku formu dogovora. Kao da se država plaši da preduzme neke konkretne mere, da kažemo, svojom voljom, nego pravi neke dogovore sa bankama, sa trgovcima itd. I ne bih da ostane da, ako se moje prethodno izlaganje shvatilo kao kritika, dakle, svako pomeranje na bolje, pa neka je to i mrvica, ja pozdravljam. Dakle, i ova mera će negde nekome da donese neku uštedu. Ja sam samo hteo da napravim paralelu sa tim zašto nam se priča jedno, a nudi nam se drugo. I zašto se ne rešavaju neke konkretne stvari. Ajde sad, to nema veze sa ovom temom. Mislim da postoji mnogo drugih tema koje bi, recimo, neko ko želi da pomogne građanima mogao da im reši, a siguran sam da kada bi se ti problemi rešili, onda mi ne bi gledali da li je parizer 400 ili 300 dinara. Ne bi nam to bilo toliko bitno. Ali opet kažem, dakle, ja sam i odmah rekao za meru Narodne banke Srbije da je dobra. Ona pravi određenu diskriminaciju, kao što i ova mera pravi određenu diskriminaciju, ali ako biramo između toga da li pomoći nekome ili nikome, ja sam uvek za to da se bar nekome pomogne. Dakle, tako je i sa tom merom Narodne banke Srbije. Nekome, ali neko vreme. Dakle, i ova ne samo da se odnosi na manji broj namirnica, ona je i oročena do kraja godine. Pa mi ne znamo... Šta to u stvari govori? Ja samo ako mogu da dodam još jednu stvar. To je jako mali broj namirnica. Znači, vi sad da pogledate bilo koji trgovinski lanac, ako pogledate njihove akcije, tu imate između 120 i 170 artikala koji su na akciji i upravo u ovim grupama proizvoda o kojima govorimo i te su akcije veće od ovih smanjenja koje su ponuđene. Tako da je to samo još jedna dodatna akcija i koja će, što vi kažete, koja je urađena dogovorno sa lancima i bit će njima dodatna mogućnost da reklamiraju, da imaju i tu vrstu akcije, da privuku što više kupaca i bit će na njihovu korist, a ne na štetu. Ali šta znači dogovor sa trgovcima? Kako se dogovori država sa trgovcima? Šta znači to? Evo, vas da pitam, profesore. Sedne predstavnik vlade i trgovačke lance. Šta taj dogovor sve može da podrazumeva? Mi ovde, nažalost, nemamo ministarstvo trgovine da nam pojasni oko čega se tu pregovaralo i sa kim, ali... Da vam kažem, mislim svakako da bi predstavnici ministarstva bili najmerodavniji, jer prosto oni znaju šta je tačno bio predmet pregovora i dogovora. Je li legitimno pregovarati sa trgovcima, pregovarati s bankama, praviti ovakvu vrstu dogovora? Pitanje je kako je rešenje. Znači, da li hoćete da radite sistemska rešenja ili hoćete jednokratna rešenja da imate. Znači, ovo može da bude iz mog ugla gledano privremena mera, kao što i jeste urađena kao privremena mera. S druge strane, definitivno možete malo da se umešate, jer
ne bih se složio od starta da je ovo, ovo je sad efektuirano. Ali ako pogledate malo unazad, Narodna banka je već neko vreme apelovala, ako govorimo o trgovcima, da tu postoje de facto visoke marže. Jer ako posmatrate situaciju... Jeste banka, ali nadležni ministar govori da to nije tako. I sad kada ja kao građanka to čujem na televiziji, čujem guvernerku koja kaže marže su krive, čujem ministra trgovine koji kaže to nisu ni uopšte reč o maržama, šta ja mogu da pomislim? Koju vrstu sigurnosti ja u tome mogu da nađem pre nego što krenem u prodavnicu? Ja vas razumem i slažem se da je postojala određena vrsta, ajde da kažemo, disharmonije u izjavama koje su postojale. Evo, mene ako građanku to uznemiri, kako se vi osjećate? Evo, vi ste ekspert, vi ste profesor na ekonomskom fakultetu, dakle, radite na ekonomskom fakultetu. Kada vi čujete ovako dve ja sam bio, oprečne izjave, ja ću vam reći iz mog, ugla, ili možete ja sam, da razumete ja teorijski? Ja sam bio sklon, naravno, da izanaliziram jedno i drugo. Ne vidim a priori sad da li je nešto dobro ili nije ova izjava tačna ili ne. Ali u ovom slučaju, apsolutno, ako moram da se opredelim, prvoj toj inicijalnoj fazi držim stranu izjavi guvernerke. Jer to jeste bilo tačno. S druge strane, razgovor je vodio ministar, što će reći da su se saglasili sa time. Znači, definitivno, možda nije bilo od starta neke sinhronizacije, ali smo brzo došli do toga da to jeste tako. S druge strane, znači, definitivno, ova mera je ograničena vremenski. Moje mišljenje je da možda i neće biti samo do kraja godine. Mislim da je ovo... Znam, naravno, govorimo... Već od 13. septembra do 31. decembra. Slažem se. Znači, ali mislim da može da postoji prilika, jer je bilo i nekih drugih ograničenih odluka, pa mogu da se nastave. Ja je gledam... Od čega bi zavisilo to da bude produženo? Šta treba da se dogodi da bi bilo produženo? Pa, zavisi kakve bude efekte postigla. Znači, evo, mi smo malo pregovorili o tome i gospodin Gavrilović je izneo jednu dobru situaciju da će verovatno i neki drugi brendovi biti podstaknuti. Ovdje je bilo pitanje da li će doći do nestašica proizvoda. Neće, vrlo malo verovatno je da će doći. Bilo je nekih slučajeva, ali ovdje nisu sistemski svi brendovi čokolade ili brašna sniženi, pa sad samo da se to kupuje i tako dalje, nego određeni. U tom slučaju, znači, imat ćete situaciju da će verovatno neki razmišljati ok, hajde da malo i mi spustimo cene naših proizvoda zato što se više traže ovi, a manje se traže ovi. Tako da ako ta mera uzme maha i ukoliko u ovom nekom periodu ja ne vidim je kao gotovu, znači mi sad samo znamo ono što nam je rečeno, ali evo izjava da će doći još novih proizvoda na tu listu. Također može da bude praćena sutra izjavom da će se ovaj period produžiti. Možda i ne mora. Možda ćemo doći u situaciju da ovi drugi učesnici malo smanje svoje cene, pa će biti manji pritisak. Tako da, to je neko moje viđenje, odnosno gledište. Ozbiljni su problemi sa tim trgovačkim maržama. Znači, vi ste imali situaciju da je negde od, ne znam, otprilike najniža trgovačka marža bila 12%, išlo je negdje do 50%. Za luksuzne proizvode, pod znacima navoda, luksuzne proizvode, ona ide i do 100%. To su zaista bili ozbiljni udari na kućni budžet. Svako od nas koji ide u prodavnicu vrlo verovatno je bio frapiran. Ja sam često kod prijatelja navodio primjer, pošto volim dosta i da spremam hranu i kuvam, neki mascarpone sir koji se eto tumači kao luksuzna roba. Prošle godine je bio oko 500-600 dinara, ove godine 1000-1200 dinara. Znači, ozbiljan rast. Znači, čuli ste novih 10 dodatnih stavljate i mascarpone sir. E sad, kad govorite o tome, sve govorimo da je dogovor postignut sa jednim trgovačkim lancem koji je u stvari promovisan na toj konferenciji. Ne, ne, više, ipak je više. Da, više njih jer se ministar zahvalio osim Disu i Delezu, Superveru, Mercatoru i tako dalje, Univer Exportu. A vi u stvari sada sve vreme govorite da je stvar nečije dobre volje, hoće li se tome pridružiti. Da li mi sad govorimo o snižavanju cena? U svim ovima ima ih ovaj najveći broj kojima se ministar zahvalio ili govorimo samo o jednoj? Kako ste vi to razumeli? Ja sam trenutno razumeo da je ovo stvar dogovora i dobre volje. Znači, da su oni tome pristupili, jer postoje se pitanje šta će se desiti kao neto efekat. Ništa. Znači, te marže su dovoljno visoke da će jednostavno možda se malo smanjiti za neke kategorije. Moguće će doći do povećanja cena nekih drugih artikala. Znači, mi to u ovom momentu ne znamo. Ali u svakom slučaju, trenutno to deluje kao dogovor. To je jedno rešenje. Da, ako ima većeg broja trgovinskih lanaca uključenih
U sve onda je činjenica da je dostupnost tih proizvoda većem broju građana i da bi trebalo da da neki bolji efekt. Ja bih se vratio na onu temu dogovora. Dakle, mislim da je tu pitanje šta je suština dogovora. Mi to ne možemo da znamo. Dakle, da li je dogovor, ako pođemo od toga da se trgovci već sami između sebe dogovaraju, dakle, to ono što kažem da je cena jednog proizvoda uglavnom tu negde. Dakle, ako pođemo od toga, od te mogućnosti da se oni već između sebe dogovaraju i onda tu uskoči država sa nekim dogovorom koji bi tipa mogao da bude ajde sad istrpite ovih 20 proizvoda do kraja godine, ne dirajte ništa drugo, nemojte da vas to postiče na neko eventualno dodatno smanjenje cena, nego eto, to ćemo malo da proguramo tako kroz priču, ovde se sve zaboravi za 5 dana i to je to. Dakle, da li je to jedna varijanta dogovora ili je taj dogovor bio, recimo, nešto pošteniji? Ali sad, ovo je nagađanje, dakle, vidjet ćemo u narednom periodu. Kako vidite pošteniji dogovor? Pošteniji prema kome? Pošteniji prema budžetu? Prema potrošačima. Pošteniji prema budžetu, ako mislimo na poštenje u smislu da se budžet više puni, onda je ova prva varijanta koju sam malo pre rekao, zato što država igra da na veću osnovicu normalno naplaćuje veći PDV. No, ako potrošnja ne opada. Dakle, pitanje je... Poštenije sam mislio prema potrošačima, a to bi bilo recimo, ok, dogovorili smo se sada da ti proizvodi imaju nižu cenu i hajde da pustimo tržišnu utakmicu, da vidimo da li će neki proizvođač ili, ne znam, distributer, prodavac, brend nekog drugog, neke druge vrste parizera da kaže vidi sad se ovaj prodaje više, hajde ja ću malo da spustim tamo i onda to postakne. To bi bio dobar efekat cijele ove priče. Ali kažem, mi sad o tome nagađamo, to će tek vreme da pokaže u narednom periodu. Ja očekujem to, neka moja logika kaže da bi to moglo recimo da se desi kod banaka vezano za ovo ograničenje kamatnih stopa, osim ako i tu dogovor nije bio neki manje pošten prema građanima, ali mi ne deluje tako s obzirom da je ovo ipak na nešto duži period oročeno. Znam da hoćete dodati, nego me sada gospodin Gavrilović inspirio se da vas pitam. Ja sam inspirisao i Narodnu banku. Ali sljedeću se. Evo, nastavite u svojim nekisiću. Samo sam hteo da se nadovežem. Potrošnja je već značajno opala. I to je ono o čemu vlast ne vodi dovoljno računa. I mi to vidimo od samog početka godine. Znači, PDV, koji nam je najbolji pokazatelj toga koliko se troši u ovoj zemlji, je dramatično pao. Mi smo u julu mesecu imali naplatu PDV-a od 70 milijardi dinara. I videli ste razloge. Julu prošle godine je to bilo 75 milijardi. Kada dodamo inflaciju da bi dobili koliko bi to nominalno moralo da bude, ove godine smo trebali da imamo 85 milijardi dinara u julu, imali smo 15 milijardi manje. Znači, 15 milijardi dinara je izgubljeno u jednom mesecu prihoda koji nam najbolje pokazuje kakva je potrošnja u zemlji, odnosno kakav je standard građana i to je nešto što treba da zabrine i to je posledica ove zaista podivljale inflacije u prethodne 2 godine koja je devastirala kućne budžete. Ali razlozi koje je Fiskalni savet dao obrazloženje za smanjenje naplate PDV-a se vidi u tome da mi nemamo dovoljno zaposlenih u poreskoj upravi koji bi tim poslom trebalo da se bave. Te to njih zabrinulo. Oni su postavili pitanje da se i to proveri zato što je došlo do dramatičnog pada. Ali vama, vi ste prošle godine ste imali isti taj broj zaposlenih, pa nije bilo tog problema. Znači, to je posledica inflacije i posledica pada primanja građana. I sve ovo se predstavlja kao neka akcija za borbu protiv inflacije. A istovremeno, spomenuli ste i vi rebalans, se u rebalansu donosi povećanje svih akciza na jesen. Imamo planirano povećanje cene struje, povećanje cene gasa i ti faktori će mnogo više negativno uticati na inflaciju nego smanjenje cena 20 proizvoda koji su praktično na akciji i to je ono gde se vidi da je upravo ova mera populistička i usmerena jednokratno da se dobiju neki politički poeni, a ne da se suštinski pomogne u borbi protiv inflacije, za šta je potrebno
između ostalog i naravno i da se zabrani štampanje novca koje je u prethodnom periodu bilo više nego potrebno u Srbiji i da se više ulozi u poljoprivredu i u energetiku, da se zaista dugoročno postave neke osnove za stabilnu ekonomsku situaciju. Mogu da se nadovežem, jer ovo stvarno jeste zanimljivo pitanje i postavlja se pitanje te date projekcije. Znači, šta će biti do kraja godine sa inflacijom? Očekivano je, sad je 12 i 12 i 12 i nešto, a 8 se očekuje. Cilje se da bude 8 ili hajde da kažemo jednocifra. Znači, ima nekoliko razloga i evo, gospodin Nikolić je s pravom naveo i rekao bih neke negativne elemente koje će svakako uticati u tom smislu. Ima i pozitivnih. Znači, ima i jedno i drugo. Sad je pitanje šta će prevladati. Ja sam možda onako realni optimista, pa nešto verujem da će ipak jednocifrena inflacija biti. Svakako, ova mera koja se odnosi na tako mali broj artikala, ona nema efekat. Možda se predstavlja na način da ima efekat na inflaciju. Ne očekujem da će imati taj efekat, jer je mali broj proizvoda u pitanju. Da li je dobra za najsiromašnije slojeve stanovništva? Definitivno jeste. To je prva stvar. Druga stvar, znači kada govorimo o nekim pozitivnim efektima, šta bi trebalo da doprinese tome? Znači ako gledamo taj jak bazni efekat međugodišnje inflacije, znači koji je bio jako visok u prethodnom periodu, zaočekivati je da će ona ići ka dole kako idemo ka kraju ove godine. Drugi moment jeste da su svi oni negativni elementi eksterno gledano koji su uticali na porast inflatornog pritiska. To su prekinuti lanci snabdevanja na međunarodnom nivou, rast cena energenata i nekih drugih elemenata, oni sada u silaznom trendu. To su pozitivni elementi koji utiču da očekujemo i verujemo da će do ovog projektovanog iznosa i doći. I takođe neke mere, sada ne ulazimo previše detaljno, fiskalne i monetarne politike koje je Centralna banka, odnosno Narodna banka, u prethodnom periodu sprovela. Ono što će negativno uticati svakako je porast cena akciza s jedne strane i porast cena struje koja se očekuje. Tu sam samo hteo da napomenem da u nekom prethodnom periodu, tamo negde 2011. kad je većina evropskih zemalja podizala cenu struje svojim građanima, Srbija, moramo konstatovati realno stanje, to u tom momentu nije uradila. Mi sad imamo dve neke komponente, ovu pozitivnu i ovu negativnu. Vidjet ćemo koji će biti kumulativni efekat. Ja očekujem da će biti donete još neke mere, jeste kratko vreme do kraja godine, koje bi pomogle da idemo ka toj ciljanoj jednocifrenoj inflaciji. Kažem namerno jednocifrenoj, da li će to biti 8, 9, ostaje da se vidi. Imam neko uverenje, bar na osnovu ovoga što sam video kao analizu, da bi to moglo da se ostvari. Jel dijelite vi ovaj optimizam? Pa, mislim da čisto da razumemo. Pad inflacije, odnosno usporavanje inflacije, ne znači da će doći do pada cena. Cene kod nas nastavljaju da rastu iz meseca u mesec. Samo što rastu manje u tom mesecu nego što su rasli u mesecu od pre godinu dana i onda imate efekat da se na godišnjem nivou inflacija smanjuje. Ono što je prošlo malo nezapaženo kroz rebalans budžeta je to da je vlada podigla očekivanu inflaciju srednju u ovoj godini sa 11,2 na 12,5%. I da i o tome se ni, ali to je isto i oni očekuju da će što se inflacije tiče do kraja godine biti malo lošije nego što su prognozirali i upravo zato nedostaju mere koje su usmerene ka suzbijanju inflacije, već dobijamo neke druge mere koje su čisto ad hoc rating mere koje su svojstvene ovoj vlasti u prethodnom periodu. A što vi kažete? Pa evo ja ću ovako prosto, gledajući bilanse nekih tih većih trgovinskih lanaca i lako se tamo izračuna prihod od prodate robe, nabavna vrednost prodate robe, jedan trgovinski lanac ima maržu 43%. Oni će to raditi dokle god imaju tražnju, dakle dokle god prodaja ide, dokle god gledaju statistički te parametre tražnja, prodaja ne opada i tako dalje. Kada ona krene da pada, a koliko sam čuo da je u ovom prošlom kvartalu prvi put imamo pad potrošnje, to je onda signal za neku reakciju. I ta reakcija po toj logici i ne mora da dođe od strane države,
na toj marži ima prostora da dođe do regulacije cena, neke, ajde da kažemo, prirodne. Ja to pre očekujem da će se desiti nego što će, na primjer, ova mera imati nekog značajnijeg efekta. Čuli smo malo pre, dakle, ide, raste cena struje, akcize, gorivo i gorivo na svetskim berzama, njegova cena raste. Dakle, čini mi se Rusija, Saudijska Arabija ograničili su proizvodnju, dakle, zaočekivati je da gorivo dodatno poraste i na to ide rast akciza. Tako da mislim da nam se u tom smislu ne piše baš tako dobro kao što pokušava da se predstavi, ali mislim da tu ima prostora da se to prirodno malo vrati unazad. Ja ću samo navesti par primjera, recimo, evo ovako da kažemo iz života. Evo znamo svi da je, ne znam, ugradnja klime do pre dve godine koštala 50 evra. Sad košta 100 evra. Ja sam pitao jednog majstora, šta je tebi to toliko poskupilo? On kaže, pa naš materijal, gorivo, ono. No, koliko ti je poskupilo gorivo? Koliko ti je poskupio materijal koji mi svakako naplatiš dodatno na tih 100 evra koje... I onda kaže, pa znaš, svi su podigli, pa i ja. Pitao sam prijatelja jedno koji se bavi farbanjem automobila i on kaže, ne znam, farbanje haube je bilo, na primjer, 70-80 evra, sad je 150. Ja kažem, što? Šta je tu porasto? Kaže, svi su podigli, pa eto i ja neću da... U nekom trenutku mi se čini da su, i uglavnom se to odnosi na pružaoce usluga, a onda kao da su i trgovci se poveli za tim. Znate, kad se stalno priča ekonomski rast, rastu plate i tako da onda neko kaže, pa dobro, što ja ne bi malo uštinuo tu kad već ljudi imaju veće plate, hajde da i ja to uradim. I onda su izgovori bili šta god da se desi i tamo da nema logike, pa eto rat u Ukrajini, ne znam, pa je poskupio parking u Lazarecu, što nema veze sa životom. Ali se to dešavalo. Tako da se bojim da može da se desi da sad ovi argumenti koji jesu realni i opravdani će opet nekome da budu izgovor da opet možda negde cene dodatno porastu. Mogu da se nadovežem na zapažanje. Ovo je stvarno odlična konstatacija. To sam i ja primetio. Veoma često se dešava to apsolutno neopravdano dizanje cena na konto jednog opšteg utiska i malo pre sam to konstatovao. To je fenomen koji je već i prepoznat. Znači, inflacija zavisti. Sad ću ja da vama podignem cenu jer eto, meni toliko para mesečno treba. Pa ću možda i neki gubitak iz prethodnog perioda nadomestiti na ovaj način. I to funkcioniše do mere dokle tražnja može da odgovara ponudi i obrnuto. I možda je to odgovor na pitanje zašto ova mera sada. Verovatno zato što nam je prilično počeo da se prazni potrošačka korpa, zato što ne možemo više da odgovorimo na ta sumanuta dizanja cena. Tako da ova mera i nije usmerena, ja sam malo pre vrlo bio precizan kad kažem da je ona kapisla za neko dalje razmatranje. Ja je isključivo vidim, mislim da se previše pažnje njoj dalo na način da će ona nešto strašno, radikalno da reši. Neće. Ona je usmerena za najsiromašnije, ali treba da bude moment za razmišljanje a šta mi sistemski možemo tu da rešimo. I na koji način? Da li je to pitanje nekog ozbiljnijeg dogovora sa trgovinama? Da li je to uvođenje poreza na ekstra profit i tako dalje? Pa će stvari onda da se nivelišu. To je onda ozbiljno pitanje. Bi trebalo država da se bavi i ovima, svi su podigli, pa ću i ja. Ili će da reaguje i izazvana pravcem, svi su podigli, pa ću i ja. Dakle, neko podiže cene bez nekog realnog i objektivnog razloga. Država toleriše. Ko bi to trebalo da kontroliše, da do toga ne dolazi? I onda toleriše do nekih granica, a onda kaže, evo sad ćemo da uradimo. Kao da država radi pod pritiskom svih tih koji su pod ovim, svi su podigli, pa ću i ja. Znate kako, ovde su sve u ciframa. Sve lako može i da se izračuna i da se proveri. Vi imate situaciju da su svi veliki trgovinski lanci u proseku im je porasla neto dobit u prošloj godini za duplo, za 100%. A prihod im je porastao koliko je bila inflacija, oko 15%. Znači, to znači da je došlo do povećanja. Znači, to je vrlo jasan pokazatelj da su oni praktično više zaradili nego drugi. Svim ostalim segmentima isto tako možete da vrlo lako ustanovite i da uvedete pravilo kako je recimo uvedeno u Hrvatskoj. U zavisnosti od toga koliko vam je porasla dobit u prethodnoj godini, oni ustanove da li ste vi
da li vi treba da platite porez na ekstra profit i onda platite porez na ekstra profit i onda taj porez na ekstra profit se koristi da se usmeri kao onima koji su, da se pomogne onima koji su najugroženiji. To je posao za poresku... I za poresku upravu. I vi ste spomenuli Komisiju za zaštitu konkurencije. I za raznorazne tržišne inspekcije koje postoje i koje zaista u vrlo kratkom roku mogu da reaguju. A ljudi zaista žive sve lošije i lošije. Vi ako pogledate u prethodne dve godine, zvanično je hrana poskupela 42%. A oni osnovni životni proizvodi i mnogo više, poput mleka, mesa i jaja i tako dalje. A plate su u istom periodu povećane 32%, penzije 28%. I to je ono pošto ljudi najviše u Srbiji, nažalost, troše na hranu i na stanovanje. Troškovi stanovanja su oko 35% isto porasli. To je ono što ljudi osjećaju da sve, iako im nominalno rastu plate i penzije, oni sve manje i manje mogu da kupe za njih. A to je, u čemu su uzroci takve vrste života, takvih odluka? Najviše će se trošiti na hranu. Jeste li se bavili uopšte tom vrstom funkcionisanja? Nemate izbora. Zato što moram da... Ili zato što je to potreba koja se ne može zaobići. Znači, nemam... Da, ali znači... stvari mogu, ali... Znam, ali to znači da nemam za drugo. Pa ću iskoristiti samo za hranu. Ili to znači imam, ali ću ipak davati i više za hranu nego što je realno potrebno. Sve zavisi od mogućnosti, dakle, tog pojedinca ili, ne znam, nekog domaćinstva i tako dalje. Mi smo ranije radili neke analize. Znate, tu dosta zavisi, naravno, zavisi od primanja, zavisi od troškova. Porodica koja nema stambeni kredit, a ima primanja ista kao neka porodica koja ima stambeni kredit, pa sad dodatno opterećenje raste Euribora, kamatnih stopa i tako dalje. Dakle, to su neke stvari sa kojima se kalkuliše. Ali se pomerila ta neka gradacija. Mi u javnosti imamo, da kažem, situaciju i imamo taj osjećaj da kada treba prema građaninu, prema potrošaču da se nešto uradi, to je brzo i efikasno. Dakle, tu su izvršitelji, preti se nekim brzim i efikasnim postupcima, naplate i tako dalje. Kad treba da se uradi nešto njemu u korist, to je sve nešto sporo, oteže se, razvlači se i tako dalje. Ja i dalje mislim da nama treba odlučan potez države. Mi smo imali, kada je Hrvatska prešla na evro i onda su neki trgovci tamo dosta to koristili da bi povećali cene. I onda su reagovala je neka tamo inspekcija i ne znam, kažnjena je neka pekara zbog bureka. I onda isto kao sad kod nas Parizer, tamo je bio burek aktuelan neko vreme. Ali je to bio signal za drugije da to ne rade. Mi ovde nemamo signal. Mi ovde imamo signal, hajde dođi da se dogovorimo. Dakle, zašto bi se dogovarali i zašto bi o tome pričao neko čiji to realno posao nije, a imamo institucije, imamo, ne znam, inspekcije, tu Komisiju za zaštitu konkurencije i tako dalje. Kad smo mi čuli da je Komisija za zaštitu konkurencije kaznila neku firmu zbog toga i toga? Kada smo čuli da je tržišna inspekcija uradila nešto iz svog domena nadležnosti i kaznila nekog trgovca? Naprotiv, kod nama dolaze potpuno drugačija saznanja. Dakle, ja znam, meni neki trgovci kažu, ma kakva tržišna inspekcija, kad se najave da dođu, ja im sprejem kesu sa poklonima i sve se reši. Turistička inspekcija, isto tako. Dakle, mi imamo razorene te institucije. Tamo rade ljudi koji prvo ne žele nekome da se zamere u smislu da ne izgube posao, a drugo, svoju poziciju koriste da bi došli do nekog ličnog ćara. Ja sam imao situaciju da podnesem prijavu i kažem podnosim prijavu zbog kršenja člana 15, a tržišna inspekcija mi odgovara, nismo utvrdili kršenje člana 80. Ja nisam ni spominjao člana 80. Dakle, to je suština. Kada bi to proradilo, mislim da bi i ovaj razgovor i svi drugi razgovori mogli da idu u nekom drugom pravcu. A mi sad ovde pričamo o nečemu, neko se s nekim dogovorio i kakve će to efekte imati do kraja godine. Nagađamo. Nagađanja bi sprečilo šta u ovom trenutku? Sprečilo bi da imamo odgovornu i sposobnu vlast. Znači, razlika između Srbije i drugih evropskih zemalja u kojima je prosečna inflacija 5,3%, kod nas je sad 11,5%, je upravo u nesposobnoj i neodgovornoj vlasti koja
nije na vreme sprovela odgovorne mere na suzbijanju inflacije. Znači, nije situacija da nisu znali, da nisu mogli da vide. Kažem, Stranka slobode i pravde već godinu i po dana predlaže konkretne mere koje bi svakako dovele do bolje situacije. Ova vlast očigledno nije bila zainteresovana za to. Ja verujem da vlast, da u interesu, da prioritet svake vlasti mora da bude interes građana. Ova vlast je pokazala, od kad je formirana do danas, da im je veći interes bili strani investitori. I to je sad slučaj i sa ovim, i sa bankama, i sa situacijom da je promenjen zakon o radu da bi se pogodovali strani investitori. Mi imamo tu praksu konstantno da se u interesu stranih investitora rade stvari, a ne u interesu građana Srbije. Sada bih ja održala svoje da ovo nije politička debata. Ja bih isto pitala i profesora ekonomskog fakulteta. Na koji način se prave planovi kako bi i strategije koje bi dovele do toga da se nešto pretpostavi da će se desiti, pa da se reaguje da se ne bi desilo, a ne da se konstantno leče i trči za nekim posledicama i rešavaju praktično posledice, a ne da se sprečavaju. Koliko dugo jedna ekonomija može u takvom sistemu da funkcioniše? Svedoci smo brojnih ekonomija sveta koje funkcionišu tako. Da li je to dobro funkcionisanje ili nije, to je uvek pitanje. Moj stav je da mora da postoji sistemski pristup rešavanju problema. Znači, sistemski pristup podrazumeva da razdvojimo stalni politički diskurs od ekonomskih mera i da pustimo da zaista stručnjaci rade svoj posao. U tom domenu gledano, znači sistemski pristup ovde u ovom konkretnom problemu će podrazumevati da se zaista uradi, pored ove, kažem, jednokratne mere koja ima svoj pozitivan efekat, da sad ne elaboriram dalje, je da se uradi sistemski pristup, da se vidi gde postoji problem, zašto postoji problem. Malo pre smo slušali i zaista dobra konstatacija, čak i da nemamo svu ovu kvantitativnu stranu. Hajde da se rukovodimo zdravorazumskim principima. Ko to kuka? Mi smo čuli u prethodnom periodu da su to primarni proizvođači, da li je to voće, da li je to mleko, da li je to neki drugi proizvod i finalni kupci. Znači neko čija je potrošačka korpa prazna, trgovina, ćuti. Ili kad daje određene argumente, oni su toliko tanki da se veoma brzo pobiju sa svim ovim detaljima, kolike su marže i tako dalje i tako dalje. Znači, de facto i da nemamo brojke, mi već na oko, ali ja se ne rukovodim time, volim egzaktan pristup, moramo da analiziramo gde je problem i ako govorimo o ovoj temi, da se njoj sistemski pristupi. Ovo je po meni samo kapisla u tom pravcu. Šta će biti dalje? Ja ne mogu da komentarišem. Ne znam ni šta je bio dogovor sa trgovcima, ni kako je on izgledao, ni ko je bio prisutan. Vidjet ćemo kroz određeni period da li će mera dati rezultat. A koliki je to period? Koliko dugo bi trebalo da vremena prođe da bismo videli kakve je efekte i kakav je efekat ovih mera i kakvi su rezultati? Ova mera konkretno, bez širenja nadalje, imaće samo to blago olakšanje koje se može osetiti u tom nekom kratkom periodu koji je dat. Šta će biti dalje, ostaje da se vidi. Ona nije sistemska mera usmerena na smanjenje inflacije. Znači, to moramo da razdvojimo. Da je nešto drugačijeg obuhvata, da je situacija kao u Francuskoj, gde je, malo pre sam pomenuo, sad ne mogu da se setim tačno, da li je 3000 ili 1000 artikala, to je već ozbiljan pravac ka tome. Mi kao zemlja, iz ugla koje je meni poznat, preduzimamo druge sistemske mere da inflacija ide dole. Znači, nije da se ne radi. Ne možemo to konstatovati. Šta će biti, ostaje da se vidi. Isto pitanje i za vas. Dakle, koliko imaju građani vremena da čekaju sistemske mere koje bi u nekom trenutku trebalo da se postignu? Imajući u vidu životni standard, potrošačku korpu, broj zaposlenih, dakle procenat zaposlenih, nezaposlenih, samohranih roditelja i porodica koje ne žele da proširuju porodicu zbog neizvesne ekonomije. Pa isti ovi parametri, dakle rast cena, hrane i svega ostalog i rast kamatnih stopa, dakle to je počelo u neko isto vreme, da kažemo pre nešto malo više od godinu i po dana. I moglo se naslutiti bar u nekom delu šta će da se desi, šta može da se desi i da se reaguje ranije.
ovo ograničenje kamatnih stopa, siguran sam da je moglo da se desi bar godinu dana ranije. Ako bismo izračunali koliko su građani za tih godinu dana platili više bankama, mislim da je to ogroman novac. Isto tako i ova mera ograničenja, ajde ovde, tih 20 artikala, možda je to moglo i ranije da se uradi. Jer imali smo primere da neke zemlje to rade i ranije. Ako je to bila tada populistička mera, setimo se koliko dugo imamo ograničenje cena goriva, recimo, i koje, po mom ličnom ubeđenju, služi samo da bi se postigla ta neka maksimalna cena. Evo, ja znam to iz ličnog primjera. Gorivo u Hrvatskoj nikada nije bilo skuplje, nikada nije bilo jeftinije nego u Srbiji. Poslednjih godinu dana je gorivo u Hrvatskoj značajno jeftinije nego u Srbiji, zato što mi imamo tu meru ograničenja, kaže se maksimalna cena i svi se drže na maksimumu. Komisija, recimo, za zaštitu konkurencije ne može da reaguje. Pitanje je da li bi reagovala i da nije toga i mi smo tu u nekom začaranom krugu. Da nije tako, možda bi dobar deo cena bio značajno jeftiniji, uzrokovan upravo tim stvarima. Dobro, sad imate tu i znači 8% akciza na naftne derivate. Dakle, i to će da se slije sve. Pa to je ono što smo rekli malo pre. To će sigurno da pogura opet cene na gore. Hvala vam veliko što ste bili moji gosti, što ste učestvovali u Insider debati. Hvala vam na pozornosti. Vama hvala što ste nas gledali. Vidimo se i narednog četvrtka u debati, a do tada ostanite uz Insider televiziju i samo nas gledajte.